Da, i evo opet početak novog dana, novog vloga i još jedno druženje, samo sad sa momcima iz Niša. Tako da, idemo Niš! E sad da vidimo šta oni voze. Imamo ovdje jednu Yamahu TDM 850 2 cilindra, 2 Suzuki SV 650 isto V isto 2 i kako da nazovem to? Mlađi brat Honda VFR 750 sa jako sličnim agregatom, skoro pa isti. Kao. E sad ne znam koliko je snimalo, ali bez obzira, probali ste utisak. Kafu, baš kafu resi. Samo za kafu. Još jedna stvar što je zanimljiva kod kolega iz Niša. Ne možeš samo u kadru da vidiš. Da. Ovo je sve zahvaljujući i ovu zaštiću popularizacije. Tako da, pozdrav za drugara iz Diga. Kus. Momci, samo pravo, idete ka jezeru. Vidimo se. Uvek. Ajde. Ćao. Srećan put, pa se vidimo. Da. I posle ovog divnog druženja imam još nešto u planu, a to je takmičenje u cross, kako se to zove evropsko, ne, nacionalno takmičenje enduro trka u globalu, tako da idem tamo. Desi, brate moj. Kuči je neki abo. Si mi dobar? Si mi dobar ti, brate. Ko bok? Sprdam se malo. Jutro bio malo kampanje. Sutra idem, odnosno od noća si idem za Beograd, pa ću malo da... Žura. I to ko je? A? Nisi ga vidio uživati, nisi? Nisam. Jebo mi ja matiš. Je? Ovdje sam provalio malo mi...
ovako. Ček. Može ovako. A? To. Kako se zoveš? Teodore. Isto snimam za YouTube. Mateja. Isto snimaš? Da. Pa kako ti se zove kanal? Pa ne pojem, još ga nisam napravio. Ali snimam. Super, ajde. Vidimo se. I koliko se čujem uopšte od muzike, to je bilo to. Da, i posle celog ovog zanimljivog dana krećem polako kući i to bi bilo i generalno to bi bilo to za današnji vlog. Nema neku tematiku, ne znam koliko je bio zanimljiv, ali to je to. Jeste, momci? Svi putevi vode kod daš tijela, kako da dođeš u kruž želisu. Ćao, Jovan. Jovan. Sve dobro? Odlično. Malo smo poranili, a mi imamo više vremena kasnije za